Kako se detektuju problemi u ponašanju mladih? Imamo li dovoljno stručnjaka za to u školskom sistemu? Kakvu ulogu u vaspitanju imaju roditelji? A kada je neophodno uključiti defektologe i specijalne pedagoge? Pitamo stručnjaka za društvene devijacije i socijalne politike prema nasilju mladih, doktora Aleksandra Jugovića, profesora Fakulteta za specijalnu edukaciju i rehabilitaciju Univerziteta u Beogradu. Profesore, dobro jutro, hvala vam najlepše što ste moj sagovornik ovog jutra. Sad smo čuli podatak na 2000 učenika, 3 psihologa. Osnovna škola na Vračaru u Beogradu na 1090 đaka, kako nam kaže nastavnica srpskog Maja Radović, 2,5 što psihologa, što logopeda, jednog dela sa osnovnom školom Vladislav Ribnikar. I vi govorite, mi imamo defektologe, mi imamo sjajan kadar koji se upravo edukuje kod vas na fakultetu. Postoji ceo smer za maloletničku delikvenciju i prevenciju. I gde su svi ti ljudi? Dobro jutro, Danilo. Hvala na pozivu. Mislim da je blagotvorno da pričamo u verovatno jednom od najtežih trenutaka u našoj novijoj istoriji o ovome što se desilo. I to je prirodno da pokušamo i da objasnimo i da ukažemo i da budemo solidarni u ovom trenutku, da damo podršku, da prosto izađemo, ako možemo, zreli iz ovoga. Pa to što kažete, ja samo mogu da zaključim da je očito vaspitna funkcija škole stavljena na drugu stranu, da je sve u modelu kvantifikovanog obrazovanja, jednog preopterećenog programa, a to vam govorim i kao roditelj, ne samo kao neko ko je iz nauke. Ali evo vidite, nažalost, ovakav najgori mogući trenutak otvara, rastresa celo društvo i otvara nam pitanje nečega što ja bih ovako možda kratko sažeo kao jednu vrstu nezadovoljstva svih u školi. Školom su nezadovoljni i nastavnici, položajem, statusom, nezadovoljni roditelji, nezadovoljni i deca. I zaista, hajte da otvorimo ovaj... A kome to onda odgovara? Sad izvinjavam se. Verujem da ne možete mi dati konkretan odgovor, ali verujem da se i vi zapitate. Pa kome to odgovara? Pa ne odgovara nikom, ali mislim da smo nekako vrednost rada i obrazovanja više decenijski, polako, sistematski stavili u drugi plan, nažalost. I celokupna odgovornost je prebačena na roditelje, ali znate, mnogi roditelji se i ne snalaze i pod različite su pritisima. Nije to samo u pitanju visina plate, nego je u pitanju i roditeljska kompetencija, znate, koja nema veze sa materijalnim prihodima i način modela vaspitanja i usklađenost roditelja. Pogledajte, u Srbiji se i svaki četvrti brak razvodi. Tako da, jeste ovo trenutak za mnoge populiste, koliko vidim, da daju brze, jeftine i lake odgovore, ali ovo je zaista jako kompleksno pitanje. Ja to moram da kažem, mi nekad iz nauke delujemo drugačije nego ljudi iz sveta politike, ali zato što znamo da je svet, čovek, da je sve složeno. Da nije ništa, nije da se reši pucketanjem prstiju. Rekli ste, sad mi to negde vratilo na razgovor od jutros, kažete škola je izgubila vaspitnu meru. Jutros slušam, sve se svelo na tu peticu koja se sada i podrazumeva kada govorimo o osnovnom i srednjoškolskom obrazovanju. I vi, profesore, u nekoliko javnih nastupa ste govorili o tome da su mladi u procepu između različitih pritisaka i da je nasilje među njima sve brutalnije. Šta biste izdvojili, eto, kao neko koji je baš stručnjak za mlade, kao te glavne pritiske na njih? Pa, glavni pritisci su vezani za postignuća, posebno u ovom osnovnoškolskom uzrastu, jer se njihov uspeh meri peticama, odnosno ocenama. I tu je, tako da kažem, ta kvaka te možda naše greške. I moj i vaš se merio istim tim ocenama. Da, moj sin je pre neki dan u školi skakao u dalj i tačno ima mera. Koliko je za dvojku, koliko je za trojku, ne znam šta je bilo za jedinicu, da se ne skoči. Vidite, to je paradoksalno. Ja mislim da je funkcija sistema obrazovanja, ona se zove i vaspitanja, kakav će čovek iz njega da izađe, znate, a ne da li će da ima sve petice. To je ono što mi treba sad da vidimo. Znate, ovo je sad dosta načelno i abstraktno, ali hajde da razgovaramo u društvu, ozbiljno da razgovaramo, da vidimo šta u tom delu možemo da učinimo. I na koji način mladi reaguju na sve te pritiske?
Pa dva su tipična problematična načina. Jedno je ili previše povlačenje u sebe, ili agresija prema drugima, pri čemu može se vrlo lako desiti da onaj koji je bio žrtva sutra bude i agresor. Znate, da neko osjeća i u sebi i potištenost, ali da se ta potištenost izrodi u bes. Takođe, svakako ova deca su u periodu razvoja i tako da kažemo, da sad ne okrivljujemo decu, i to je sad, vidim, neki trend, iako društvo žudi za nekom vrstom kazne zbog ovoga što se desilo, i to je prirodno osjećanje, ali ne možemo u ovakvim trenucima donositi najsrećnije pravne mere i mehanizme, moramo zaista promišljeno razgovarati. Tako da, to su dva tipična oblika problema u ponašanju kod dece. Znači, ona koja se okreću ka sebi, ka autodestruktivnosti, ili ona koja se okreću ka destrukciji, ka drugima. Ali ponavljam, može se desiti da to bude i jedna strana iste medalje. I radimo li mi onda dovoljno i na prevenciji svih tih poremećaja u ponašanju? Sad ja slušam i nastavnik primeti da se dete previše povuklo u sebe. Kaže roditeljima da razgovarajte sa njim, sad i roditelji koliko stignu, koliko su stručni da razumeju. Ne daj Bože, kažem, profesor, idi kod psihologa, to je, juče sam se setio toga, pa već danas ću, izvinjam se što se ponavljam, odlazak kod psihologa je kazna. Ti kod psihologa ideš samo ako polomiš prozor loptom, posvađaš se s nekima na času ili se nastavnik profesor naljuti na tebe. Da, i to je potpuno naopako. Naši roditeljski sastanci izgledaju da nam se da informacija o ocenama deteta i o prikupljanju novca za ekskurzije ili izlete. Tako da, jednostavno, ne razgovaramo, ovom sad kao roditelj govorim, ne razgovaramo o suštini problema. Ili kad se pojavi dete koje ispoljava neko atipično ponašanje, narušava školska pravila, onda kao da vidimo šta ćemo sa njim, i škole u principu vrlo često idu po sistemu, ajde šalje dalje. Idi u drugu školu i tako dalje. Tako da, jako je ozbiljna tema i moramo... A šta se kvalifikuje kao problematično ponašanje? Deca je normalno da su normalna i da su glasne i da se šale i da su mangupi. Da. Pa najveći deo je svakako razvojnog tipa. Prolazno. Počne u adolescenciji, završi u adolescenciji. Ali nekoliko tipičnih imamo modela tih problema u ponašanju. Lekari ih nazivaju poremećajima ponašanja, ali ja zbog etikete ne volim mnogo taj izraz da pričamo da je neko poremećen. Hajde da pričamo o problemu, jer problem se može rešiti. Pa, tipično su oni koji izgledaju kao asocijalna ponašanja u pogledu kršenja pravila, na primjer školske discipline. Zatim druga grupa je vezana za ponašanje kada ugrožavaju zdravlje, to je zloupotreba psihoaktivnih supstanci, pa i pušenje. Treći tip su antisocijalna ponašanja. To je narušavanje onoga što se zove javni red i mir, pravljenje buke, nereda, paljenje i tako dalje. Sljedeći tip su krivična dela. Znači, deca koja čine prestupe koje nazivamo krivičnim delima. I imamo sad jednu novu oblast seljenja problema u ponašanju u digitalnu sferu. Znači, imamo cyber devijacije, tako da kažem, i ispoljavanje problema u ponašanju u digitalnom okruženju. I to je, pretpostavljam, sve veći i veći problem. To je cyber devijacija. Pa to nema nikakvih dilema, s obzirom da su životi savremene dece jedan hibrid mešavina offline i online realnosti. I kada se u rešavanje svih tih problema uključuju defektolozi i specijalni pedagozi? Kada bi bilo savršeno da se uključi neko od ljudi koji... 5 godina beše traje fakultet, ukoliko ne grešim. 4 godine. 4 godine. I master je jedna 5. I 5, pa dobro, da. Pa kad je bilo idealno? Sada je ovo idealan sistem, osnovna škola. U kom trenutku dođe specijalni pedagog, defektolog? Pravi trenutak je rana intervencija. Znači, prepoznati neke indikatore razvojnih teškoća u ponašanju kod deteta i krenuti onda da se radi sa njima. To u stvari znači prevencija. E sad, prevencija je dosta širok pojam, nego ja imam stalno utisak da mi imamo u ovom društvu neiskorišćene kapacitete za prevenciju. Veliki broj sjajnih mojih studenata, socijalnih radnika, psihologa, psihijatara,
mi zaista jako dobro obučavamo ove studente da rade, ali stalno su objašnjenja ili nema novca za prevenciju, ili ćemo populističkim brzim merama rešiti nešto tipa represijom, ili je dovoljno ovo što ste rekli, taj broj psihologa i pedagoga na školu. A da li je dovoljan? Koliko je idealan broj? A to je teško reći koliko je idealan broj. I ono što, znate što nam još hvali? Teško je samo i škola, da ne pričamo, da budemo iskreni i pošteni. Da, iskreni smo tu. Jako je važno imati umrežene resurse, znači i sistem socijalne zaštite, naravno i bezbednosti, i unutrašnje poslove, i zdravstvene službe. Vidite, ovaj slučaj koji se desio, ja ovo pratim već 20 godina, pucnjave u školama. Sve one ukazuju na najmanje tri okolnosti koje se dešavaju. I to je u stvari odgovor o tome šta raditi. Prvo, da se radi o detetu sa neprepoznatim mentalnim teškoćama. Drugo, roditelj, ljubitelj, vlasnik oružja. I treća, dete osjeća ekstremni oblik besa zbog neke vrste, samo njemu znane, naravno, u skladu sa psihološkim osobinostima deteta, nepravde ili neke vrste osujećenja za ono što mu se dešava. Tako da svi slučajevi ubistava u Americi u školama pokazuju ta tri ključne elemente. I jasno vam onda govori gde treba da radimo. Znači, mentalno zdravlje, kontrola oružja, i rad na saosećajnosti, empatiji sa decom, čega u školi, nažalost, nema dovoljno. Ali i u porodicama svakako imamo problem. I šta kažu ta iskustva, kako sada nastavni kadar treba da razgovara? Šta sada? Šta dan nakon toga? Šta od ponedeljka? Pa neke škole su dobro postupile. Na primjer, škola u kojoj ide moje dete, mi smo dobili jedan dopis škole sa mišljenjem psihologa kako da deci predstavimo ovu situaciju, ali raznoliko, nisu svi roditelji vešti i dovoljno kompetentni. Ja mislim da nemamo vremena za veliku diskusiju, da u ovom trenutku, evo, već se svi ponavljamo, slične stvari govorimo po medijima, ali moramo biti uz decu. Za decu je bitno da imaju osjećanje bezbednosti, jednog sigurnog okruženja. Moramo se njima posvetiti, razgovarati sa njima, dati im podršku. Deca treba negde da shvate da mi ne živimo u apsolutno bezbednom svetu. Evo, jutro se u Americi jedan pucao po ulici. Da, u Teksasu osam je ubio na ulici. Znate, mi moramo deci reći, ali moramo da vidimo kako da živimo sa tim, jer teško je živeti sa osjećanjem da nam je bazična bezbednost ugrožena. Time se naša bazična normalnost u stvari ugrožava. I ja bih se za kraj vratio na ono što ste rekli, a to je da mi imamo odličan kadar koji ne koristimo. I komentar jedan na ono što ste već u sredu govorili na javnom servisu o tome da imamo defektologe, ali da ih treba uključiti, koristiti, jeste, nema nas jer radimo nešto što nema veze sa biznisom. Uglavnom je to komentar. Jer slažete li se s tim? Pa, to je sad pitanje i modela društva koji razvijamo. Zato vam sve vreme govorim koliko je ovo jako, jako, jako kompleksno pitanje. Moja sugestija je, ja sam deo ove države i vi, i mislim da činimo dobro da svi to tako shvate. Ovo nema veze sa politikom. Znate, kad se desi ovako ubistvo, nema veze sa politikom. Moja sugestija je da moji studenti su jako dobro obučeni da razviju program prevencije, da rano identifikuju, prepoznaju gde su teškoće deteta i da ili rade neki oblik tretmana ili da ga upute ka onome što je. Naravno, što je detetu potrebno? Naravno, nikad nema garancije, toga smo svesni, da neće biti i ekstremnih incidenata, nadam se više nikad ovakvih, nadam se iskreno. Ovdje ćemo se kao društvo preumiti pomalo.
posle ovoga, ali mislim da je to proces. Neće to ići tako jednostavno i brzo. Ali hajde da pokušamo. Da, i poruka je imamo kadra, profesionalca, samo da hajde ne budu na birovu za rad ili da rade neke druge poslove kako bi se snalazili, nego ono zašto su se školovali 4+1 godinu. Tako je, nema nikakvih dilema. Hajde da svi budemo možda u ovom trenutku i solidarni sa žrtvama, ali i da budemo mudri da vidimo kako da napravimo bolje društvo. Sad ćemo vidjeti koliko ćemo biti mudri. Hvala vam. Najlepše, zaista je bilo zadovoljstvo razgovarati sa vama i sigurno ćemo mi ponoviti i ovaj razgovor.